страны России, а не вся Россия. Безбедностный риск по Србију. Тако је недавно антиратни руски активиста Петар Никитин обележен. Под истим аргументом власти наше земље одбиле су привремени боравак и његовом колеги Владимиру Волохонском, позивајући се у оба случаја на процену БИА. Пише да сам ја све документе предао за продужетак боравка. Све сам поднао на време још у априлу, али су они затражили надлежне органе и из неког разлога гранична полиција им је јавила да имају информације да ја представљам неки ризик тој безбедности. Kakav je to rizik? U čemu je rizik? Ja nemam nikakve detalje. Detalje nema ni Nikitin, iako je umeđu vremenu pušten sa aerodroma, ne zna da li je i dalje pod nekim merama. On je zaposlen, oženjen, ima porodicu i vlasnik je nekretnine u Srbiji, ali je zajedno sa Volohonskim i osnivač Ruskog demokratskog društva. Ne bavim se ničim u tajni, a ukoliko postoji neki dokaz da se bavim nečim drugim, što ugrožava i to na neprihvatljiv način ugrožava nacionalnu bezbednost Srbiji, veoma bih hteo da vidim te dokaze. Kako u svetu, tako i u Srbiji. Bezbednosne agencije mogu da ne otkriju poreklo svojih saznanja, kao i način na koji su do njih došli, objašnjavaju iz Beogradskog centra za ljudska prava iz kog su se obratili ombudsmanu. Ono što mi očekujemo od zaštitnika građana u ovom slučaju jeste pre svega da postupi u skladu sa nadležnostima zakona o zaštitniku građana, to je da na jedan objektivan način, zapravo imajući u vidu da ima stručnost, da može da pristupi i proveri funkcionisanja državnih organa i da traži zapravo kroz svoju ekspertizu pregled tih predmeta. Što ne znači da je neophodno da se sadržina državne tajne podeli sa širom javnošću, dodaje Ilić, ali... Kada se donose odluke iz razloga provere Bezbednosne informativne agencije, da u takvim slučajima te odluke trebaju biti dobro obrazložene, jasnim argumentima. Kada izrečene mere nemaju adekvatno objašnjenje, izgleda da ostaje jedino samo procena. Ovo se sada desilo skoro istovremeno sa dva osnivača Ruske demokratske zajednice. Ja mislim da je vezano za našu lokalnu delatnost. Došlo je do ovoga zato što ja javno oponiram režimu Vladimira Putina ovde u Srbiji i to očigledno se ne sviđa tom režimu i zamolili su svoje prijatelje ovde u Srbiji, jedan od kojih je na čelu Bezbednostno informativnu agenciju da prekinu te aktivnosti koje im smetaju. Irena Štikovac, Televizija Nova.